Dobrodošli u još jednu epizodu Kefalo dijaloga. Ćao. Možda je radni naziv, ne znam, ali vjerojatno će biti na 20 epizoda da ja kažem radni naziv, tako da na kraju to će ispasti Kefalo dijaloga. A ja mislim, može ostane samo Kefalo. Ne može da ostane samo Kefalo, možda hoće. Na kraju će vjerojatno biti. Da vidjet ćemo, ali vidjet ćemo, zaista vidjet ćemo. Moje veliko zadovoljstvo, moja drugarica danas sa mnom u studiju. Bojana Stojiljković, to je sa J. Odmah, sa J i sa L. Odmah da naglasim. Da ne to ono što ne može da se izgovori normalno. Da, tako je. Tako. Ja stvarno ne bih znao kako najbolje te predstavim. Pa bi možda uvalio tebi taj zadatak. Koji vruć krumpirić na da, početku. Da, to je ono, ima tako dosta ljudi s kojima se ja družim koji se bave tako 5+ različitih stvari. Onda uvijek se, znaš ko, stani mi kako da nekog predstavim. Znaš kako je to uvijek najbolje raditi? Ona je filolog, znaš kao... Dosadno. Boring, da. Baš dosadno. A bio bih upravo, znaš, ili bavi se filmom i to bi bio upravo, donekle. Donekle, treće biti pozorište, ali može da se... Bavi se edukacijom, totalno bi, znači, 100 nekih stvari, tako, ajde da probamo da raščivijemo to da bi ljudi znali s kim imaju posla. Tako, klasičan multitalent kao i većina ljudi koji... S kojim se ti družiš, pa sad malo sebe hvališ u celoj ovoj priči. Ja se družim s ostalim pajserima. Lećemo da ih pomenjamo sad. Ok, ovo se snima. Čekaj, vela sam se za jezik. Pa da, znala si na koga sam mislio. Tako da, u svakom slučaju... Imam dvije osobe koje su rekla. Barem dve. U svakom slučaju, imamo nekih milijardu i po tema i znam da ti si onako štreberčić pa si došla i spremna. Ti si prva koja je došla sa nekim beleškama. To da si znala sam sa filološkog faksa. Tako je, a ja sam u fazonu u sljedećoj emisiji s kim budem razgovarao ću da ponesem tablet i olovčicu uredno, čisto da izgledam kao da sam spremna, u stvari sam potpuno nespreman. Ja znam otprilike šta bih teo s toga ne pričam, jer je tema koja me kopka. Od momenta kad sam odlučio da će budem roditelj, kopka me ta tema. Uh-huh. A onda kad sam postao roditelj, počne malo više da me kopka. A za jedno 5 godina će početi da mi otprilike bude... Da ti bude ono nad glavom, otprilike, novi monster. Jeste, a to otprilike kako izgleda edukacija danas po školama i to. Jer me to, koliko me to opterećuje, katastrofa. E vidiš, to mogu jedno sve da kažem, nemoj sad da te opterećuje, pošto za... Što imaš još 5 godina? Ne, pošto za 5 godina će se 3 programa promeniti, 7 drugih stvari uraditi i na kraju će to da izgleda kao još veća papazijanija, vjerovatno, od onoga što jeste. Da, znaš što me opterećuje? Ti klinci što imaju YouTube danas. Aha. I sve kupe sa YouTube. Znači, nekad su, mi smo gledali roditelje, mi smo gledali ekipe iz kraja, i tako smo se ugledali na njih. Jeste, ali znaš da uvijek ti imaš onaj moment da u stvari deca grade svoj identitet u odnosu na grupaciju. I kroz taj svoj identitet žele da se u stvari odvoje od roditelja, od onoga što im je porodični, tradicionalni identitet koji nose sami sa sobom. A to mora da bude nešto što će roditelja živcirati. Znaš, to ti je isto na fora kao otprilike što si ti morao da radiš nešto ludo da bi svom ćaletu pokazao, razumiješ, pokazao bunt određen. Znači, nemoj sad da kažeš da nisi radio i otprilike vidim da si 7 stvari radio setio. Radio sam, ja sam svašta radio u životu od umra. Ali, iz druge strane, ni roditelji, mislim da ne mogu da budu potpuno uključeni u to, jer da jesu, deca bi opet tražila nešto novo što roditelj ne razumije i što će da ga iznenadi. Da, sam se maknu od roditelja. Da sad, mislim, to je neka osnova stvar, mislim, vezano za žargon i za identitet, mislim, za pravljanje identiteta i dete uvijek tu treba pustiti. Treba ga usmjeriti, naravno, ne da u zonu, sad ću dete pustim, pa njemu ako se sviđa da izbleji sa ovom onom ekipom, otprilike nek bude mali pajser koji će da ide da se snime i da se puči na kameru. Znaš šta me opterećuje? Opterećuje me što se ja bojim da su deca danas šablonska, da nisu posebne. Da, i većina jeste, ali i to jeste problem cijele kulture, problem države, problem obrazovanja, problem edukacije,
Ali je to opet isto još jedna stvar gde, što zavisi od roditelja. Zavisi od roditelja da li će roditelj uspjeti dobro da mu objasni da ok, super, koristi YouTube, to je sjajna stvar. To je sjajna stvar i to je cool, ali uvijek probaj posle svakog klipa koji odgledaš, šta god to bilo, da li ćeš odgledaš Baka Prosvjeti ili ovo, da ga analiziraš. Kaš, šta si sad ti odatle izvuka? To je... Kao tekst za srpskog jezika. To je zeznuti, to je zeznut posao, ali to je jedina dobra stvar. Jer, znaš, na taj način, u stvari, deca dolaze do toga da sami shvate da moraju da izgrade kritičko mišljenje, a jedino kad to izgrade će onda znati sami da filtriraju stvari. Ako se ide sa onom pričom, ok, YouTube, nemoj to da gledaš, nemoj kakvi su, što su ovi influenceri, kakvi su ovi, kakvi su oni, sljedeća stvar, gledat ćeš 10 influencera će da zapratiti. Da, i to ako ne kod kuće, onda kod drugara, drugarice. Jas. Znači, treba ići, ići u korak sa tim, ići u korak s decom, znati i to i usmeravati. Kaži mi, ti si, ako se dobro sećam, asistirala u školi nekome, je li tako? Šta znači asistirati u školi? Pa kao, učestvovala si u procesu edukacije. Dobro, bila sam koordinator škole, učestvovala sam u organizaciji i realizaciji svih programa. Kako ti deluje sad ta deca? To me interesuje. To je srednja škola? To je srednja škola i prijedim se maj sad ćemo da... Pričamo o tome da reklamiramo, da na kraju ne reklamiramo. Ne, ćemo ništa, nikog da reklamiramo. Okay. Ovi deo se seče. Osim tamo vinarija Zvonko Boga, slučajno. To mi je rekla žena za ove naše klipove, kao, ne možeš da staviš tako neki brand, tek tako gore, ne možeš to da radiš. Čekaj da postanem influencer. To što ti je žena blogerka, to ti je druga stvar. Čekaj da postanem influencer. Pazi, ti se plašiš, žena ti je blogerka. Ti se plašiš ovoga, žena ti je blogerka. Čekaj, ja ne plašim za ničeg. Mislim, plašim se par stvari, ali nije relevantno. To je bloger. Šta znači bloger? To kako tebi, ja kažem filolog. Pa znam. Bloger, da zanimanje, znam. Poziv, životno usmerenje. Ne, brate, to je stvar koju radiš. Ono. Na, naravno, mislim, to je sve. Znaš kao, meni su svi ti izrazi mnogo simpatični. Blogerka, vlogerka, influencer, to mi je hit. To meni je to više, ono, drugi oblik starleta ili tako nešto. Ali nije, mislim, sad, ok, sad smo se malo udaljali od svega, ali, znaš, mislim, ok, svi ti klinci koje, mislim, ajde, pričamo o toj školi koju pričamo. Škole, da. Mislim, o toj srednjoj školi, u suštini, ja sam doživjela fras kad sam došla tamo, jer kao nisam očekivala, to bukvalno su bili klinci koji su radili, zarađivali, koji jesu influenceri, koji su sve to, i jedan put staneš i kao, sad kao ja treba nešto njega da učim, on će baš mene da sluša, razumiješ, samo će me pogleda i znaš ono kako što svi oni znaju, imaju, da li imaju 15, da li imaju 18 godina, ma šta je ona profesorka, šta ona meni može tu da kaže, ja ode vamo snimim klip i otprilike imam pola miliona pregleda i dobijem koliko para dobijem za to. I to je jedna strana, ali s druge strane oni su deca. I to se ne vidi u školi. Znači, ja ni jednom trenutku nisam imala problem ni sa kim od takvih, niti bilo šta, to su čak bili oni momenti da su oni dolazili i hvalili se, jer to je njima uspeh, to su neke stvari koje oni rade. Mislim, da, pričali su onome što njima je aktualno. I što oni vole, i onda vidiš koliko se zdaju to, i koliko daju sebe, i koliko su ti u fazonu, pa ona voli to da radi. Nije da je u fazonu sad će samo to da radi zbog ovoga ili onoga, a pride su dovoljno svesni da moraju da imaju neku osnovnu edukaciju jer su svesni svoje pozicije. Svi influenceri koji su poznati su svesni toga koliko utiču na mlađe generacije. Neverovatno, ali istinito. Mislim, koliko god da je to će vjerojatno biti još kasnije, još izraženije, ali su svesni toga i uvek su u fazonu, aj čak i da dam neki savjet, ajde da vidim ovo, da ne bude u fazonu, ja sad ispričam nešto pa ću da izreklamiram 7 brendova koji su mi rekli da izreklamiram i koji će mi dati pare, nego će zaista da možda kažu i nešto korisno. I zato kažem, svaki taj klip koji se gleda, koji klip se gledaju, treba izanalizirati s nekim odraslim, s nekim otprilike, ko će možda podstaći to dete koje gleda, makar samo tri pitanja u smislu šta ti je bilo zanimljivo, zbog čega si uzeo ovo, na koji način se to uticalo na tebe, na koji način ti menja razmišljenje. Da, znaš kao ta sposobnost to je razmišljanja kritičkog generalno se gubi, ali gubi se upravo zbog toga što se sve spustilo i što su se neke vrednosti zlata digle. I mi kad smo bili u procesu edukacije, kad smo mi bili ti koji su bili edukovani, znači kad smo mi bili deca u školi,
isto, kritičko mišljenje je takođe bilo gušeno. Jeste li si ti imao jedan moment da si ti tražio sebe u nekim svojim subkulturama? Subkulture nisu bile... Ako si hteo, ako si hteo. Ali svi mi smo skoro hteli. Pa... Većina. Okej, okay, ajde, ne bih da kontriram, nije daleko od onog što, kako se ja sećam. Ima... A zašto je to bilo tako? I sad postoje subkulture, ne verujem da je to nešto previše drugačije. Znači, sad imaš, ne znam, ovaj je metalac, ne znam, ovaj je... Jeste, mnogo je drugačije. Sigurno je? Mnogo je drugačije, što ja kažem, ja sad imam tu perspektivu, ono, kad sjede u klupi i kad sjedeš za katedrom, pa vidiš neke da, stvari. Da. Jeste drugačije, a drugačije upravo zbog toga što dolazi, što oni nemaju, imaju mogućnost sve da čuju, a onda ništa ne čuju. I onda su u fazonu, ma dobro, ja ću da izgledam isto ovako, jer kao tako se izgleda. Mm. Nemaju više vremena zbog količine informacija koje prelistavaju, koje ne ostaju i ne ulaze u glavu, da dođu u fazonu, evo mi se sviđa, ja ću sad preslušam ovaj album, čekaj da istražim kako je on izgledao, koji je to fazon. Pa ću kao slabije se identifikuju sa subkulturom. Mnogo slabije se identifikuju i mnogo slabija subkultura dolazi do izražaja, jer sad kad pogledaš srednju školu. Znači, srednjoj školi, tip, ono, kako ćeš da se sjetiš, da devojka ima neke farmerke, da li su obično su pocepane, uvučene u neku majicu koja je, uglavnom, u jednobojna, bela, crna i patike. Tip, isto tako. Bukvalno dolazimo do jednog androgenog načina oblačenja. Svih da, isto, da. Bukvalno stereotipno. Gde ti nećeš... Baš svi, tako, jesu šarene patike? Mogu da budu. Ja kao, ludi, ja ludi. Tu je kad, sad kao, tu je kad nekako. Kad uđem da vidim danas da kupim patike, to šareno, ja to ne mogu da kapiram. Znači ja u fazonu, sad kapiram kao da moram da nosim cipele. A znaš kao, cipele me čine matori. Tako se nekako da, osjećam. Da se osjećam još. Hoću patike, znaš, ne. Nema, pa nema. Znaš kao jednobojne patike. To je preto, to se prvo znači. Kao vrati, ja se sjećam kad smo mi nosili neke, znaš ono, ribok, crne. Skroz su crne, ne možeš. Skroz su crne patike, šta hoćete. Ili ako su trešeri, onda su nosili bele. I vanserke su otprilike isto bilo jedna boja na... A dobro, okej. Okay. Sad, mislim, bilo je svega toga i naravno da se sve to menja. Ali koliko je čudno u svetu do dostupnosti informacije mnogo se teže dolazi do subkulture. Da, subkulture, koje su u stvari na kraju dana kao jedna mikrozajednica. Subkultura je potrebna tineđeru da napravi svoj identitet, zato što je subkultura ono što ga odvoja od drugog, a kroz subkulturu se on pronalazi sa ljudima koji imaju isto interesovanje. I tako se formiraju ličnosti. Da, nešto što mene interesuje sad, na primjer, što me to kopa, ne mogu ti opišem. Čak sam spreman da odem toliko daleko da gledam te neke teenage serije po Netflixima i to. Ne, ozbiljno. Znači... A dobro, umeju neke da budu dobro. Sad ovo... Pa umeju, ali ja, a više me interesuje... Više me interesuje kako to izgleda danas u školi, znaš. Prvo, ono što sam ja primetio iz ovih modernih serija, to je totalno da su svi u templateu nekom oblačenja i to tih... nekih izdvojenih, pa, samo kad je neko daš introvert koga baš hoće da naglase kao pozorište, znaš, hoće da naglase da je drugačiji / drugačija. A onda će da ima sve na sebi, znači ako je ona neka metalka, ona će morati da ima i lanac, i pravi na kosi, da se preobrazi, i drečevi. A će da se preobrazi, znaš, kao, ipak će to, smarač. Na kraju neće baš biti tako, ali nije bitno. Razmišljam se, kad sam ja bio klinac u školi, mi smo imali, to je bila, ja ću da se, ne znam kako se baš zvalo, da se zvalo, imali smo dopunsku nastavu i dodatnu nastavu. Dobre. Dopunska je bila za kao loše đake. U stvari, koliko izdaš. Kad ti nešto nije bilo... Kad ti nije jasno da dođeš da ti neko objasni i to je problem. A dodatna nastava je bila kad imaš afiniteta prema nečemu. Prema tom predmetu, pa ideš na takmičenje pa se smijaš. Naprimer, ja sam išao na takmičenje iz matematike i fizike i znam da sam za to imao. Čak sam u jednom momentu bio jako zainteresovan za geografiju, pa sam išao, ali imam, mislim da mi se tu dopadala neka cura. Ja sam zato išao tu. Ne mogu se setim baš ko je, bukvalno mogu da izvučem iz glave. A drugo, bila je literalna sekcija, tako nešto se to zvalo, gde su išli ljudi koji hoće se baviti pisanjem. I to sam nešto neko vreme pokušao, pisao neke pesmice, kad sam bio klinac. Ja to moram da vidim. Da, i pitam se da li to ima danas. U smislu, da li to stvara te neke... Ima, ali...
ima i može da stvori. Mislim, jer ona, evo sad ono primjer što znam za dramsku sekciju. Mislim, ja radim dramsku sekciju u Banovićki već godinama unazad. To je škola, to je osnovna škola. To je osnovna škola na Banovom brdu, ali okej. Okay, to znam, igra sam basket. I to je, i u suštini, ja dolazim i radim s klinicima dramsku, znači samo postavljanje predstave, odnos između njih i sekcije, znači to sad ima već, pa ima, oni su sad, ne mislim su oni sad na faksu, ujebote što sam matala. Da, oni su na faksu. Ja cenzurišem to pola rečenice. Jeste, pa dobro znam, ali okej, okay, išla misao, sorry. Ne, znači oni su na faksu, što bi značilo da je to bilo pre nekih 6-7 godina. Čak i više, su oni došli u peti razred i krenuli kao, u petom razredu su se oni odvojili, znači ta dva najbolja druga su se odvojila u različite odeljenje, jednostavno, jer ih je bilo više kod učiteljice pa su se ovdje razdvojili, drugačija podjela bila nešto, nije ni bitno, i oni su krenuli kao, ajde dramska sekcija, hoće dramsku sekciju, i preko te dramske sekcije su oni ostali najbolji ortaci. Mm-hmm. I sve vrijeme su tu bili i učili, i izučavali, i pokreti, i zainteresovali se za književnost, posle toga upisali filološku gimnaziju obojica, završili to. I nekako kroz taj moment sam ja vidjela da neke sekcije mogu da ostvare određene kontakte, odnosno da zbliže ljude koji mi su interesovani. A zavisi ko to vodi. Ali zavisi ko to vodi, upravo. To sve zavisi koji nastavnik vodi, zavisi šta je, zavisi sa kojim ide gdje su oni došli tu. E sad, ti naravno imaš, mislim, vezano za srpski jezik, uglavnom ti imaš 3 ili 4 sekcije. 4 u stvari možeš da imaš. Či možda imaš dramsku sekciju, možda imaš novinarsku sekciju, možda imaš recitatorsku sekciju, možda imaš literarnu sekciju. Okej. Okay. Recitatorsku sekciju? Da, recitatorska. Okej. Okay. Mislim, koja je uglavnom svugde. Mislim, koja se... To nisam, nije bilo kad sam ja bio mali. Koja se najčešće i radi iz prostog razloga što je najlakše. Mislim, jer, okej, okay, uči se određene tehnike, mislim, tehnike govora, uči se način na koji se neka pesma obrađuje i, mislim, okej, okay, deca, no, klinci nauče napamet pesmu i onda se ide na takmičenje. E sad, to je mnogo ma kraći tekst iz te strane, onda je možda i lakše raditi i pride, uglavnom, na takvim nekim sekcijama to nastavnik već prepoznaje odeljenju i onda preporuči da dođu tu. Mislim, na isti način se radi i sa literarnom i sa svim ostalim. Dobro, to je manje više isto kao što je bilo... Jeste, ali upravo je to problem, to je manje više isto nego kad smo mi bili u osnovnoj školi. A koliko su se stvari promijenile vezano za bilo šta, životno, za to vreme od kad smo mi izašli iz škole. Znaš što, recimo, ja ne mogu da svarim. Kako oni... Kako se deca zainteresuju danas da idu, da ostanu duže u školi, da se bave tim nekim vannastavnim aktivnostima, pored toliko sadržaja i informacija i svega što ih čeka momenta kad podignu telefon? Ali zato što oni, prvo, ne znaju da filtriraju taj sadržaj, da mogu da nađu taj ultra giga zabavan sadržaj, osim da nisu igrice ili da nisu... Misliš da im i to dosadno? Već. Mislim da jeste. Mislim, ono, da okej, okay, mogu, ali da su to uglavnom, da se radi na repeticiju. Znači, da oni imaju nekog jednog koji prate i kao možda još dvoje, troje, jer mislim da su, mislim da im je previše informacije i da im onda jako lako dosadne stvari. A s druge strane, kako se nađe da ostanu, nađe se jedino po tome ako to žele i ako ih neki nastavnik privoli ili ako im je super da radi s tim nastavnikom, da otprilike hoće da nešto čuju. Ali da. To je sada onda jedna ona velika zvrčka koja se zove otprilike da nastavnik sad, pošto je izgubio svu moguću funkciju, da je jedina osoba koja prenosi znanje, da je ono što se nekad zvao svetionik znanja, šta god to bilo, u ovo vreme, mislim, da to sad izgleda mnogo smiješno, to izgleda kao jedna smiješna figura koja tu dolazi i nešto priča 45 minuta klincima, i onda je jako teško uhvatiti njihovu pažnju. Uhvatiti pažnju bilo kog onog, jednog do dvoje učenika, a naravno podrazumijemo da u odeljenju je 30. Da. Jer oni svi dolaze sa tom predrasudom u školu, oni ulaze u školu sa idejom, jao, ja ću sad da se smaram.
Mislim, meni je bilo mnogo, mislim, simpatično i kao, okej, okay, ajde sad možda to negde malo pripisujem i sebi, to neku zaslugu, ja ne male koji držim časove, od prilike koja je došla i kao sad nešto sam krenula da radim, u fazonu jer ti je ovo bilo jasno, e pa jeste, slušala sam ovo 2-3 dana na času, od prilike, ne znam šta mi se dešava, slušala sam nastavnicu. Rekao, pa dobro, vidiš kad si slušala da ti je jasno. Ono fazonu, pa jeste, kao čak možda bude i zanimljivo. E, taj moment što oni ne dozvoljavaju nikome, znači nijedan nastavnik, znači može nastavnik da dođe da dobije na trepavicama, oni ne dozvoljavaju nastavniku uopšte da ga čuju, da vide da li će im biti zanimljivo to što im priča. I tu smo u problemu. Tu je taj problem koji sada dešava da klinci ne znaju, da klinci ne povezuju stvari, da je gradivo preopširno, preteško. Nije ništa od toga koliko je do toga da oni jednostavno idu sa ubeđenjem, znači oni ulaze u školu sa ubeđenjem, jao i sad ću da se smaram sledećih 6 sati. Da. A vidiš šta je interesantno? Lepo si to rekla, nastavnik više nije, ono kažu, go to osoba da nešto naučiš novo. Da nešto naučiš novo. To je sad ogroman problem. Ja sam razmišljam već u periodu u kojem sam ja bio u srednjoj školi, ja mislim da je to već bilo izraženo, jer smo mi tu već počinjali, znaš, otprilike, tu smo počinjali da delimo preko interneta da. I znanje i sve, ja barem, u moja generacija, a ove sledeće kapirane su bile još ono da su krenule domaće zadatke, da rešavaju preko interneta i to što mi nismo to, ja to nisam imao, niti YouTube, na primjer, tako funkcionuju. Ja sad mogu da zamislim da klinci imaju mogućnost da odu na YouTube i vide kako neko rešao neki problem, zadatak iz matematike, što je ono kao, brate. Pa ima, mislim, ono, može da se nađe sve, mislim. To ti kažem, skroz neka druga priča. Kapiram da su najgore prošli ovi nastavnici koji su utrčali, ono, stariji, a utrčali u taj tranzicioni period. Kada je internet eksplodirao, kada je YouTube eksplodirao, kada je ta komunikacija, razmjena informacija između dece eksplodirala eksponencijalno. Ja mislim da su oni najgore prošli. Jer su oni iz nekog starog, stara škola, stari sistem. I dalje najgore prolazi jer još uvek imaš takve nastavnike u školi. E, da li je to do edukacije kroz koje oni prolaze da bi došli tu? Ali, okej, okay, mislim, i postoje sad sve te edukacije i svi ti nastavnici su morali da prođu kroz to i prolazili su. Znači, i kroz digitalno pismenjavanje, i kroz upotrebu digitalnih tulova, mislim, alata u školi, svega toga. Znači, sve su prolazi, ali to je nešto što je njima ozbiljni bauk. Znam, ali to je, mislim, te edukacije su mehaničke. I tu je, o tome možemo pričati ono, nekom drugom prilikom, to je mehanički i to je bukvalno drvljenje, gde se ništa konkretno ne nauči, zato što niko ne priča o nekim konkretnim, praktičnim problemima i razrešenju istih problema, nego se samo postavljaju kao da je sve u idealnom slučaju i šta može u idealnom slučaju da bude, učionica nikad nije idealni slučaj. To da. Je sve osim toga. Da. Ali opet, s druge strane, mislim, dolazi do toga da su i ti nastavnici uključili u sve to i rade. Mislim, i rade i koriste YouTube i puštaju im, aj sad uglavnom mogu da pričam za srpski, da to najbolje znam, puštaju im i pisce kako čitaju dela, puštaju im i određene klipove, puštaju im i filmove ako postoje. Pa komentarišu sa njima. I na taj način negde uvlače sve to da se pokaže, e, YouTube može da vam služi za nešto drugo. E, ovo može da vam služi za nešto drugo. Što je sjajna stvar, ali klinac koji je došao i već 4 časa prosedeo odavde i kao jurio muve ili rupe na plafonu, mislim, šta već, otprilike ako u tom trenutku krene film, on neće čuti da je krenuo film. Zato što ono što je velika razlika između neke naše generacije i ovoga sada što mi kad smo dolazili u školu, koliko god da ti je bilo dosadno na času, ti si imao, dobro, ok, seneš, crtaš nešto ili... Igraš Magic the Gathering. To je sad srednje, ili igraš zmijice na telefonu, ono, ispod da. Klupe. Ili se dopisuješ sa nekim. Gađaš sa papirićima i to, ali sve se to radilo prvo u tišini. Drugo, ti dok ti crtaš nešto, mislim, ja sam uglavnom crtala neke zmajice, pravila neke senke, i to, ja sam slušala. I znači, koliko god ja nisam želela da mi uđe informacija u glavu, ulazila je. I ostajala mi je. Interesantno. Da, zna, mogli se kažeš o čemu se radi na času. Naravno. Kapiram da danas klinci možda i
promaše totalno šta... Ne, pa uopšte ne znam. I još jedna stvar koja je veoma ključna za razvoj tog njihovog kreativnog mišljenja i uopšte povezivanje stvari. Što su oni počeli da bivaju programirani da otprilike na 45 minuta. Nemaju momenta da pamte informacije. Da pamte. Naprimjer, kad smo mi bili, ok, imaš telefon, ali kao ne pa da ti napamete da pozoveš mamu, tatu, mislim, ono, u školi, nego kad dođeš kući, on neko te pita šta je bilo, onda ti njemu ispričaš. Ovde ti je varijanta, znači nešto se desi na času, sekund kako zvoni, klinac vadi telefon, e, mama, ovo, bla, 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 ili ovo imam za domaći, e, ovo imam ovo. Kako on spusti slušalicu, on je tu informaciju ispričao. Interesantno. E, i to je ono što je isto još jedna nezgodna stvar. Jer kako će on sada zapamti? Jednostavno, nisu razvijali sisteme pamćenja. Mi smo u krajem slučaju kao klinici pamtili brojeve telefone, kao kako ćeš ti pozoveš drugaricu ako ne znaš fiksni telefon na pamet. Pamtili smo gde kod živi, pamtili smo adrese, pamtili smo kako da dođemo do nečega. Pamtili smo sve te stvari, plus to kad ti odeš u školu, naravno ćeš ti da zapamtiš šta se desilo tog dana, to se negde podrazumevalo. Da. A sada nema ničeg toga. Sve je u ovim kuticama i sve je, čekaj, treba pozovem Alex. Halo, Alex, dođi. Znači, nit vidi broj, nit pročita, nit išta. A treba ja sutra šaljem dete u školu. U školu. Ne, to će na kraju. Čero, ti ćeš lepo kod tatice, tata će. Morat ću da radim s decom, ali to je, znači, izazovno da bolje. Ne, izazovno. Svaki put i mislim da je neka jedna najlepša stvar raditi, mislim raditi pogotovo sa svojim decom, to jeste veliki izazov, ali opet s druge strane, ako ti usmeriš svoje dete da razmišlja i da ima taj moment da pamti, da povezuje, koliko je interesantno povezati stvari, kako da napravi slagalicu u svojoj glavi, u svom mozgu. Da, to je proces, kako bi ja to mogu da se izrazim, to je proces... ne mogu na srpskom da kažem katastrofa, ali ono zgodnog uređivanja detalja. Jeste. To je proces pravilnog razmišljanja u stvari. Jedno zgodno, svrsishodno uređivanje detalja, dovođenje u neki kontekst ili koncept koji rešava neki problem ili, ne znam, daje neku nagradu koja je tebi lično potrebna. Ja lično zameram svakom edukativnom procesu, ali svakom edukativnom procesu kroz koji sam ja prošao, čiji sam ja bio deo, bez obzira s koje strane, zameram to ubijanje kritičkog mišljenja i to tovarenje informacijama koje su informacije tipa ovo moraš da usvojiš. Ovo moraš da usvojiš, ovo moraš da usvojiš, ovo moraš da usvojiš. U smislu, samo nekim aksiomima, ovo moraš da postaviš, ovo neka ti bude svetinja, ovo neka bude aksiom, ovo neka ti bude, ovim pobeđuj. Brate... U suštini zameraš principu i načinu. Apsolutno zameram. Jer ako si naučio nekoga da misli, ako si nekog, ne možeš nekog da nauči da misli, možeš da ga ohrabriš da misli. Okay. Možeš da ga ohrabriš u glavi, da problem raščivijeva na prosti činjenice. Možeš da ga ohrabriš da pristupa problemu dobro, bez... Dobro, da ima neko logičko razvijeno, mislim... Da, proces... da nema predrasuda. Da. Nema predrasuda. Jer, mislim, znaš kad ti se nešto desi u životu, sad ti treba protumačiti tu situaciju. Kad ti kreneš da napadaš po svojim nekim nesigurnostima, svojim predrasudama, to dok ti dođeš do suštine... Ode, tebi sve, piš propalo. Mislim, ali to je tako, mi smo kao te generacije koje su prošle kroz edukativni sistem u staroj Jugoslaviji, pa posle... U tri naše, države, četiri svim države. Svim našim varijantama, prošli smo svi kroz to i naš ne možeš da... Znači, ako si nešto i naučio, ako si nešto poneo iz škole, nažalost sa fakulteta, ladno, poneo si samo ako si imao interesovanje za to i ušao si u suštinu sam. Kažem, možda te neki nastavnik slash profesor negde zainteresovao, možda je bio katalizator, facilitator, što mi je volim da kažem. Nema veze. Ali, znaš, možda je bio... glavni odgovor, možda je to vezino tkivo, ali opet se uvek svodilo na tebe, a sistem totalno to nije ohrabrivao. Pa dobro. Sistem je u fazonu, ovo je program.
ja, sistem kaže, ovo je program, ovo je minimalni zajednički državac koji ti moraš da naučiš, da bi mi mogli da kažemo ti si savladao ovu oblast. Jeste, zato što šta... suštini u tik preko te srednje, zlatne sredine i pravljenje toga, u suštini možeš da kažeš da su svi prošli manje i više, na koji način da oceniš te svako dete drugačije. Kako ćeš ti da napraviš neku skalu koja će da bude, koja će biti zajednička za sve njih. Zato je to tako i postojalo. Mislim da to tako postoji dan danas i ne može da se promeni. Kapiram, treba postoji template. Ali onda edukatori se drže tog templeta kao sad to imaš Biblije, znaš. Ali nije to problem da se edukatori drže zato što oni to hoće da se drže toga, nego zašto moraju. I tu imaš jedan drugi problem, onda zato što tebi neki taj program za bilo koji predmet, za bilo koju ustanu, u stvari propisuje ministarstvo. Propisuje ministarstvo i u ministarstvu on kad ti propiše, tebi su nastavne jedinice, capa, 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 ti ne možeš da mrdneš od toga. Moje ministarstvo. S te strane imamo jedan veliki problem, što većina ljudi koji su u tom ministarstvu najčešće nikada nisu bili u školstvu. A dobro, to je, mislim, to, ja ne bi, to je tako širok problem. To je širok problem, ali kao, otprilike, ova naša sitna stvar je isto uletela, ova muva uletela u tu rupu isto. Da, i zaglavila se i ne može da izađe. To je problem. I onda u suštini preko tih nekih dodatnih časova, preko tih nekih vannastavnih aktivnosti, ako neki profesor prepozna kvalitete, on može da radi sa tom decom koji su zainteresovani za to. Trenutno to je jedini prostor, ako pričamo u prosveti, jedini prostor gde neko može da radi. A to volonterski radi? Naravno. Pa da. Znači, kažem, to toliko zavisi individualno od profesora, nastavnika, da u suštini, kao, mislim, možemo da ga otpišemo na internetu. Da ga sravnimo sa nulom. Pa da, ne možemo da ga sravnimo sa nulom, ali jeste neki minimalan proces. Pa ne možemo da kažemo da je legitiman deo procesa edukacije, nego je... Dodatni. Exceptional, kako kažem, izuzetni. To je izuzetni deo. Znači, izuzetak od pravila, baš bukvalno izuzetak od pravila. Što je bez veze. A jes. Jel' tako bi trebalo bude edukacija? Mislim, mene također, na primjer, živcira, mislim, šta sve mene živcira, mogu svaki epizod možda početi sa mene živcira. Sada živcira, mi ćemo da sad probamo da rešimo Đekićeve probleme. Imaš, brate, plaćeno školstvo, znači pričamo o privatnim gimnazijama, privatnim fakultetima, šta hoćeš? Čovjek pomisli, gde je lova, tu je kvalitet. A nemoj sa mnom, pogotovo nemoj pred kamerom, mnogo ćete mi se rasveži jezika. Dobro, nećemo, ali mislim, ja iz ono što sam ja imao prilike da vidim, kroz osetim, potpuno ista priča. Nema nikakve razlike. I onda se ja pitam, znaš, ja sam razmišljao, šta ako ja budem lovator? Tako ja počinjem. Kad sam razmišljao, porodica i djeca. Kao ja tamo počinjem, svako svoje mislo, šta ako ja budem lovator, odnosno, bez ovoga, ako nego ono kad. Ne svako svoje mislo, nego, znaš, kad razmišljaš o životu, mislim, svi mi razmišljamo, znaš, kako će izgleda za 5 godina, kako će izgleda za 10 godina, kako je, znaš, razmišljaš, brate, hoću li živjeti u stanu, u kući, znaš, će biti 3,5 sobe, znaš, će biti 1,5 sobe, znaš, to su različite stvari, hoću li imati 1 milion ili 5 miliona, ili ću možda biti, ono, razumeš, ugrožena kategorija, znaš, sve može se desiti. Sad, znači, ja razmišljam sad, super, ja sam, ne znam, aj ti stručnjak, nešto, i brate, padne na ulici i pregazi mi prste, automobil, ne mogu više da čakam po tastaturi. Brate, znači, ali bukvalno sad, ono, kao, ne možemo kad takve stvari radimo, mislim, ok, može svako da izađe da mu padne, tako da se cigla na glavu. Znači, ne treba ništa toliko daleko, ali o tome šta ako budem lovator, mislim, ne treba. To me treba razmišljati. To je pozitivno, znači, razmišljenje ste mi slavili. I on se razmišljao, šta ako ja budem lovator? Da li bi ja iskeširao da mi deca idu u privatnu školu? Znaš, to me, skroz valjno razmišljao, odmah ti kažem. To s tim, ja mislim da je to dobra stvar, ali uz jednu... To su brašno bolesno skupo. Jeste, ja, to je bolesno skupo. Skuplje od faksa. Jeste, što mi je ono, ali, wow. Mislim... Iz prostog razloga što sve ove neke škole nude određene malo drugačije programe. Nisu isti. Znači, postoji... Ima li tu neki problem koji je izuzetan? Koji nešto?
Pa mislim, svaki drugačiji sad, sve zavisi za šta i na, na koju stranu, na kojoj usmerenosti. Imaš i usmerenosti. Aj, to, stvari, a to nije dobro. Ali imaš i ove koje su gimnazije. Ne, ne volim to, ne volim to usmerenje u tom dobu, znači koliko ljudi je završilo ekonomsku školu, a završilo posao programiranja. Dobro, okej, okay, ali s druge strane, imaš oni moment, imaš ti i ovdje gimnazije, imaš i privatne gimnazije, i koje su neke... bez veze, to je bukvalno bacanje para, a negde gde se stvarno dobro radi i radi sa nekim savremenim tehnologijama. Ali, glavno pravilo vezano za privatnu školu, ono što je ogroman plus u privatnoj školi, što su ti profesori dostupni sve vreme. Znači sve vreme i stalno... Kome tebi? Učeniku. Učeniku. Ne roditeljima. Ne roditeljima. Znači, i u suštini i roditeljima, nažalost, ali ajde pričam učenicima. Mislim, ne moraju roditelji da smaraju profesore. Učenicima su dostupni profesori konstantno. Ali, ono što je tu veoma bitno je da sam učenik mora da traži znanje. I sad, s jedne strane, to je dobra stvar, zato što ti razvijaš samosvijest kod učenika i otprilike njegovu želju da se bori i da se bori za svoje znanje, i to ako hoće više od onoga što dobije na času, jer možeš da istimaš svakog dana za ruka profesora i kažeš, profesore, nije mi jasno, profesore, mene ovo zanima, profesore, ajde, možemo ovo da radimo. Ne može preko interneta. Okej, okay, ajde, ja sam možda nekako ušla u školu, zamislila zgradu i videla klinca kako trči. Naravno, možeš preko neta, mislim. A gde trči? Ti piče, ispiče me na scenu. Ali, 10 godina. Ali to je varijanta koja je sjajna u privatnim školama. Zato što ste dostupni profesor. Da. Dostupni profesor i profesor je obavezan da ti odgovori i želi da ti odgovori. Jasno. Ali s druge strane, ako dete je u fazonu, ma dobro, ja ono što radim na času, to mi je to i to mi je dosta. Tata je platio, tata ja ovdje vatam zjale. I onda dolazi do te druge priče, ono, druge strane medalje, platili su u fazonu, ja moram ovo završiti zato što je meni ovo tata platio. Dobro. Tako da to su neke dve ozbiljne stvari, ali ako dete hoće i ako zna šta želi, odnosno ako ga usmjeri prvenstveno roditelja, posle toga vidi nekog nastavnika od koga želi da uči, privatna škola je jako dobra stvar za to, zato što može mnogo da se razvije više nego u običnoj školi. Što je meni dalo predukus onoga što će da dođe sa modernom decom? I što me proganja već neko vreme, kažem to, previše od 10 godina se desi, još sam na Ceraku živao. Cerak Vinograd je fantastično naselje, uvek smo kao deca bili napolju, zeleno. Osim ako treba da nađete ulaz za neku zgradu, jel nam kaže li 5-6. Ma jok, to je Lagnini Bonini, samo se ljudi... I onda dađeš da kestera, pa do ovoga. Zamislio je Beograd. Ja to poredim. Meni su te dve stvari, dva labirinta koje poredim. Pazi sad ovo. Znači, mi smo tako odrastali i kako smo mi bivali stariji i stariji, naš prolazi školu, vamo tamo, tad sam ja već došao, čini mi se faks. Mislim na faksu. I sve vreme kako smo mi rasli, rasle su neke nove generacije. Ja. I tih vidiš kako rastu i manje više radio ono što si ti radio. Znači, crta se ona školica po tim nekim kockama. Igra se lastiš. Pa onda krenu deca da se nešto jure vamo tamo. A onda u jednom momentu samo ovako, pap, sve to prestalo. Graja, ništa, tišinčina. Kao, počinje čovjek da razmišlja, ko što ne razumem. To je večito bilo ono nasmijeno nasilje, mama tamo, mada znaš činjenice kako su ljudi odrastali, pa se seljakali, pa su dolazili neke druge razmjene generacija, da, mislim, taj Cerak Vinograd kom sam ja rastao, to nije to. To je jednom, kad je naseljeno, 80-ih, to je, znaš, bilo dece na izvozi, onda se to, ali nije to bio jedini faktor. Nego kad razmišljam o tome, se sjetim jedne scene, izlazim ja iz svoje zgrade i dve te neke klinkice koje su te neke nove generacije koje sam ja posmatrao kako rastu, jedna iz ulaza do mene, druga je iz nekog tamo. Dobro, tu su negdje iz kraja. Da, tu su, bukvalno 200 metara nema. I sretnu se, znaš, da li ova mala je išla do pijaca, ova mala nešto peto, i sretnu su ispred mene, razumeš? Je kao čao, razmene dve reči kao aj pišemo se na fejsu. I fup, svaka, znaš ko, fup. Pišemo se na fejsu, kao,
Ali tu si ali kad tu si, kad živ čovjek. Znaš, poredim sad danas. Znači, koliko mi u stvari suludo mnogo komuniciramo Viberom, WhatsAppom, Facebook Messengerom, nije bitno, razbijaš se, za 500 ljudi jedan možeš budiš u kontaktu. Naravno, ne možeš, baš ne možeš da izdržiš. Ali, brate, koliko ceniš taj moment kad možeš nekim da sedneš, da se vidiš. Razumeš? Jeste, i to je u stvari taj problem što ono virtualni svet, virtualni messengeri i ostalo su u stvari oduzeli tu neku ljudskost u komunikaciji, odnosno da ti vidiš, da vidiš reakciju, vidiš facijalnu ekspresiju kod nekog. Da. Samo skraćenice, brate. E, i onda tu sada dolazimo do tog onog ozbiljnog problema vezano za komunikaciju, koliko se komunikacija ne ceni, a koliko mnogo znači u suštini. Da. Zato što sada, upravo zato što ne postoji kontakt, imamo taj moment da pravopis i uopšte stavljanje gde je tačka, gde je zarez, u komunikaciji otprilike mijenja poruku. Samo mi je obsesivno kompulsivni, od toga ludimo i propadamo u zemlju kada vidimo da neki profesionalac napiše mail koji ono, ne znam, neću, ne mogu zajedno i tako. Ali je, ali je to problem? Pa kako nije? Mislim, to je ozbiljan problem. Kako nije? Mislim, i što ja mislim da se to dešava, prirodno sam imala primere, klinec mi je jedan baš pitao i kao stao je, nešto smo radili, pravopis, da smo nebitno, kao vežbali i kao je bukvalno bilo ne znam, znači ono ne znam, znači da, što je prva stvar, mislim da ono crvenim, ono crvenom kredom i odnosno markerom se piše na tabli i on me pogleda i ja rekao neću ti odgovoriti na to pitanje, kao stvarno neću, kao otprilike razmisli, znači samo razmisli da vidim kako ti radi logika i to, i on stane i kao uspe i kao, a, pa ipak odvojeno, kao trebalo je njemu to, trebalo neki 5-6 sekundi, i onda je rekao, jedna čenska meni je bila mnogo simpatična, u smislu, pa da, kao mislim da je to normalno, upravo mislim kao zbog svih ovih skraćenica, rekao, uglavnom, ako pišem, nekom pišem na ZM, kao ako se piše na ZM, onda je to spojeno. Da, vidiš, ja bih rekao na ZNM, a on ima jedno na manje. Jedno manje, nego tako mnogo. Skratili mnogo. Su da još više to. Znaš šta, da ti kažem, žao mi je svima koji ću možda ovim i da uvredim, ali ljudi bre nemate pojma da pišete. Ja bi sam mislio da to u školi, da ti uđe u krv, razumiješ, da ti onda na polusvesnom nivou rešavaš to. Nije na polusvesnom, potpuno nesvesnom treba da ga rešavaš to. A mislim, ja koliko ja sam često dobio tih mailova, pa to je ono, ne, odvrno, popravljiv. I tako što, ovo je, samo fajno, ne, odvrno, moguće. Znaš, mislim, i ima tih ono varijanti milijarda i po. I konstantno, kada bi nekoga ja suočio sa time, pogotovo ne daj Bože online, ne daj Bože da sad uposlimo Twitter ili Bože, nikako. Tu odmah kreće ozbiljan slučaj da se pravi o tome kako to danas više nije bitno, kako to danas više nije potrebno, pa ti valjda gledaš suštinu. Ako je Twitter obavezno se ulazi u situaciju, evo ja imam milione, a ti si govno. Ali nikad nisam pisao, znaš, uvijek sam pisao ne znam zajedno. E kao, za uvijek ćeš ostati seljak, šta god da imaš, mislim. Ne, mislim, u suštini... A seljak u onom pogledom smislu, ne seljak u smislu. Naravno, znači. U figurativno značenje reći seljak. Ali ono što je tu problem jeste, meni isto to jedan klinac rekao, u nekom trenutku kad sam ga muštrala, pošto ja volim ljude da muštram za propis. Veoma, Gramar naci sam. To možeš da iskoristiš, nemač pojma. To mi je omiljeni izraz u poslu. Samo kaže, pa ti si nemač pojma. Epski nemač pojma. Ali, baš je to rekao, pa dobro, kao, ali ako mene razume osoba koju pišem, kao otprilike, što bi mene interesovalo kako se napisala? Mm-hmm. Ja sam se stavila prvo u zonu kao, okej, pa kao, kako ne bi? Mislim, i onda se setim jednog maturog primjera, kao dok su čuju bili telegrami, mislim, otprilike koliko ljudi zna koji će gledati ovo šta je, ali nije bitno. Znači, imao si poruku, sačuvaj, ne ubi. I taj jedan zarez, u stvari, zarez, odlučuje da li ćeš nekog sačuvati ili ubiti. Jer ako piše sačuvaj zarez, ne ubi, ja, treba sačuvati život. Tako. A ako piše sačuvaj ne zarez, ubi, to znači treba da ubiješ nekog. Tako je.
I kao koliko jedan zarez u stvari može da znači mnogo i koliko i dalje mora da znači mnogo u komunikaciji. Pogotovo što, pogotovo što nema više tog vizualnog, odnosno, mislim, ne mogu emocije da se vide iz nekog ličnog doživljaja osobe sa kojom pričaš. I to je isto onaj moment kao kad neko dobije poruku, na primjer, da tačka. Ta tačka na kraju. Koliko je bombastična. Jest. A da je to, na primjer, osoba koja je pisala, bila u busu i kao da, stavila tačku i otišla, kao važi, čujemo sutra. A nekom je ta tačka može bukvalno bude smrtna presuda. Smrtna presuda. Dobro, pazi, ja mislim da su to radikalni primjeri, pogotovo ovaj prvi. Dobro, ali mora da bude. Međutim. Ali sa radikalnim primjerima mora se opisni. Ima mnogo praktičniš i mnogo se lako objasni. Meni kad bi neko pitao, ej, kakve veze ima kako sam nešto rekao, ili da li sam interpunkciju stavio gdje treba, da li je gramatički ispravno, ako me druga strana razumije. Onda se ja pitam, brate, zašto toliki silni marketing stručnjaci uzimaju toliku lovu da to da lepo artikulišu stvari? Zašto se ljudi trude da pakovanje proizvoda bude lepo? Zašto se trude da uklope boje? Zašto čitaju knjige psihologije da skontaju kako boje utiču ljude? Koji je njihov problem u životu? Evo, koji je problem u životu? Forma je i tekako bitna. Naravno da je suština bitnija od forme. Naravno da suština postoji i bez forme. Ali forma je zakon. Jeste. Tako. Ne, znači, forma bez suštine, to je krš. Dobro, naravno, okej. Okay. Ali forma je bitna. Forma je bitna. Zašto se ti oblačiš? Znači, ja bih volio mene klinicu neki piti, ja bih sa decom do preksutra se borio na te teme. Ne, mislim, ja sam... Sa materim konjem je već teško, jer on izgradio svoju ličnost i on izgradio svoju ličnost i ne možeš mu ništa. Ma sad ću ja sa svojih toliko godina da učim kako da pišem. Pa ne bi ti škodilo. Ne bi ti škodilo da postaneš u jednom trenutku da. I pismen čovek, mislim, sa toliko godina. O, Bože. Znači, znaš šta, morat ćemo nekad u ovu konzaciju da dovedemo i nekog trećeg, jer lako je kad se slažemo. Znaš, sad, ja sam sad u jednomisliju po tom pitanju i sad smo u fazonu. Sad ćemo da mi da pljujemo se. Ali moramo imati, da bi ovo bio zdrav dijalog, moramo imati i neku suprotnu stranu. Tako da, ja sad otvoreno, ja upućujem otvoren poziv, ako i kad ova emisija na internetu bude imala neku gledanost, ljudi dođite da dokažete da neko od nas dvoje nije u pravu. Jer ja ću rado da diskutim na tu temu. Samo ne o politici. Ovo ostalo totalno je okej. Okay. Ne, ali mislim, ja u suštini da se vratimo do kraja. Ja sam to završila s ovim klinicom bukvalno na onu foru otprilike. Ajde misli kao to. Ti hoćeš da budeš isti kao svi mediokriteti, kao svi oko tebe, jer ako se ti ističeš, otprilike zezat će te društvo, otprilike neka te zeza, ako bit ćeš mnogo pametniji kao za sebe. Znači, uvek ono što može kod njih i što treba da bude je to radiš za sebe. Jer oni nisu dovoljno svesni i u krajnjem slučaju u školi ne dobijaju taj utisak da rade za sebe, nego rade sve vreme za nekog druga. Kako je tu kada su tu krivi roditelji, kriva škola? Pa mislim da je zajedničko krivičice, znači sve, od Aduša. Mislim da je ceo sistem, zato što prvo roditelj ide sa tom glavnom sad, i to isto imamo sad problem, što svi ovi roditelji koji su prošli kroz školu, koju možda i ne vrednuju dovoljno, zato što su na sve neke druge stvari radili bez škole, jer živimo tako i državi. Pogotovo sad u Srbiji, koliko se vrednuju. Generalno na Balkanu danas, jer ko je na pozicijama? Loši djaci su svuda, brate. Tako. Ajde da se ne laže. Znači, u samoj kući je taj stav, ma škola ti ne treba, škola ti ničemu ne treba, samo je završi. Či to automatski dete dobija dojem u fazonu, ok, samo ja da prođem, jer moram da prođem zato što to moram. Da. Kada dođe u odeljenje, je slika u fazonu, ok, ovde smo sada i da preživimo, samo da preguramo, nemoj se isticati, jer ako se ističeš, ti ćeš biti štreber, bit ćeš ovo, bit ćeš ono, i otprilike na taj način će završiti. Nastavnik koji mora sve da gleda, nijednom trenutku nastavnik će možda i da kaže to radite za sebe, ali oni ne vide da rade za sebe. Da. Ne vide, jer vide u fazonu samo nešto kroz šta moraju da prođu, da bi tek onda došli do života. Zato što je svugde ta priča u fazonu, kad prođe život, tek ulaziš u život. Naravno, svugde ljudi problem, pa mislim, ali s druge strane je bilo zanimljivo. Znači što opet, misliš, hoće nam biti sledeća tema? Upa što hoćeš. Pa šta hoću, dobro, morat ću... A pazi, čak, znači, od ovoga svega što se ja ovdje zapisala, smo samo dotakli to pred kraj. Užas, Bojana, užas. Kaži mi ovako, ja gnjavim ljude kada dođu ovdje u emisiju da obavezno preporuče nešto.
da kažem nešto, ne neki sadržaj, da li je to knjiga, više knjiga, da li je to neka TV emisija, YouTube emisija, da li je to YouTube kanal, da li je to Netflix serija neka, nije bitno, daj nam nešto, bacim neku bombu ovde. Au, gde me nađe, gde me nađe, gde me nađe. Znam, namerno ti nisam dao foru da se pripremiš, ali sad znaš foru za sledeći put. sad ću da imam. Uf, pa ispali nema. Nešto, ispali šta ti prvo palo na nešto što si čitalo skoro vreme. E, ali baš sam nešto čitala fantastiku. Fantastiku? Daj fantastiku. I to sam za... Šta fali fantastiku? Smo baš pričali sad oko klinaca i meni je bio mnogo lep roman. Je to neki contemporary... Ne, baš je za klince, baš je za klince. Okay. A mnogo lepa priča, kratka je priča, ima mnogo lepe ilustracije, pa ovo je Martin... Klince? Za klince, 12-13 godina. Dobro. Mislim, ja sam čitala, ja sam uživala. Dobro, okej. Okay, nije to problem. Koliko ja čitam sadržaja za decu od 2 godine i 3. Polako, prerašćeš. Tako da, opušta. Ovo je Ledeni zmaj, Martinu, što izašao. Mnogo lepo nacrtano, ali to je ono bukvalno, eto, za neku ko hoće ono... Da, to je George R.R. Martin, autor Igre prestola. Da, odnosno autor pesme Leda i vatre. Game of Thrones. Koje je posle, na primer, ajde sad to, ali od nekih ovako zanimljivih stvari... Ja ne volim ovo pitanje. Nikad nisam volala ovo pitanje. Da, baš ne volim. Ja ću sad da ti raščivijem zašto to najbolje pitanje na sve. Znam, ali, na primer, Noć za Lisabon je super knjiga. Zašto? Zato. Ne bi to ko je pisao, znaći ćemo na internetu, ali Noć za Lisabon... A nije noć, Voć za Lisabon. Si rekla noć za Lisabon? Kako sam ja čuo noć? Ja sam uopće čuo, kamera zabeležila sigurno. Ajde ovako. Iseći ćemo da. Voć za Lisabon. Ja. Zašto je to vrhunska knjiga? Zato što priču o traženju identiteta jednog starovečnog, mislim, ono, srednjevečnog čoveka i uopšte menjaju da li čovjek može da se menja u tom periodu i šta može da ga promeni. S druge strane, imamo priču o piscu i uopšte zašto se piše. Mm. Ima mnogo lepe inserte, mislim, vezane za Lisabon, mnogo su lepe slike. Okay. Koliko strana ima? Možda 300-400, ne znam, nikad je nekako knjigu po stranama. Dobro, okej. Ja mislim, znaš kao ja kad razmišljam, kad bi čitao neku knjigu, pogotovo po preporuci, razmišljam koliko je, gde bih je uglavio. A može stane u ranac, u smislu za bus? Da, ne mislim na to fizički gde bih je uglavio, nego u vreme. Aha. Volim tanke knjige zato što uvek znam gde mogu da ih... Ovo je jedna od tih, onako mislim, jako je lepo. 30 strana nije baš mala knjiga, odmah se da znam. Ma mala, što? Nije, to je sve. Bez 600 se ne ide. Bez 600 se ne priča o romanu. Dobro, ne, mislim, ja sam najgori, ja preferiram kad mi preporučuju tanke knjige, a suštinski onda, sam ljubitelj tomova. A šta čitaš, šta ti ovde u rancu, da, mislim. Da, čitam tomova, ja volim fantastiku i volim ono da ima 16 nastavaka, mislim to. Okej. Okay. Bojana, hvala ti što si bila moj slash naš gost, naš je zapravo više ovdje koji se ovime bavimo, ali vreme će pokazati da će nas biti 1, 2, 3, 5, 20. Mislim da ćemo se skoro sigurno vidjeti u nekoj narednoj epizodi. Pa, hvala tebi što si me zvao. Do sledećeg druženja, pozdravljamo ekipu sa druge strane. Ćao!